Agenciju za medije držimo ispred RTS-a čiji je slogan vaše pravo da znate sve. I zaista mislim da građani imaju pravo da znaju šta se desilo prošle subote. Ko i zašto se odlučio da napadne demonstrante koji su sa policijom i vojskom imali dogovor da na stepenice ostave preporuke i zaključke ekspertskog tima 1 od 5 miliona. Ovo je pravilnik o vojnim ovlašćenjima vojne policije. On je prekršen na više različitih načina. Vojna policija nije imala pravo da radi ništa u javnom prostoru za koje je nadležan policija. Isključivo policija. Oni su imali nadležnost na samom ulazu i u samu zgradu. Oni kada su izleteli iz zgrade, nisu upozorili i nisu se predstavili kao što je pravilnikom rečeno. Da bi primenili silu, ja sam morao da se opirem ili da se ne dam. Okej, primenili su silu, primena sile bi bila pravilna da su me mirno skupili i stavili na zemlju kao što to policija generalno radi prilikom hapšenja i posle predali policiji. Oni to nisu radili, već su primenili prekomernu upotrebu sile i nasilno krenuli da me biju, što nije po nijednom pravilniku i što je bukvalno nasilničko ponašanje. Ja nisam pružao otpor ni jednog trenutka. Kao što je rekao Vulin, njih je Vučić poslao na nas. A time doveo je vojnu policiju u veoma lošu poziciju da radi nešto za što nije obučena, a samim tim ponizio pred svima. Zamislite u kakvoj državi živimo ako se desilo nešto ovako jednoj specijalnoj jedinici. Zamislite u kakvom stanju je naš celokupni sistem uopšte. Ja kao neko koga su tukli bez ikakvog razloga, koga su prebila lica u civilu, sam podneo krivičnu prijavu višem javnom tužilaštvu. Za sprečavanje skupa i nasilničko ponašanje. Protiv NN lica, ja se izvinjam. Znači, protiv NN, podneo sam krivičnu prijavu za sprečavanje skupa i nasilničko ponašanje protiv NN lica. Kao svedoke pozvaćemo Aleksandra Vučića i ministra Vulina da nam kažu ko su ta lica bili. To što su rekli da znaju. Da obezbeđenje predsednika postupa po njegovom naređenju, dokaz je i ograda koju su skinuli posle njegove naredbe. U skladu sa tim, red je i da nam kaže ko je naredio da nas prebije. Umesto toga, on danima pravi neukusne šale na taj račun, a Vesić Goran pušta montirani materijal kojim želi mene da predstavi kao nasilnika i prikazuje snimke prebijanja demonstranata u drugim zemljama, valjda priželjkujući da se to dešava i na našim ulicama. Oni izgleda pozivaju policiju da nasilno bije mirne građane koji 8 meseci protestuju na ulicama Beograda. Jel to, gospodine Vesiću, vaša policija? Jel to, gospodine Vesiću, možda milicija vaša privatna u budućnosti? Na ona milicija komunalna, kako je ona zove, njegova privatna i lična garda. Njegov predsjednik je otišao i korak dalje. Pričao je kako bi trebalo čak i da nas upucaju. Takođe nas je optužio da smo mi saučesnici ili da smo mi neko ko je ubio Ranka Panića. Zamislite kada neko izjavi takve stvari, na kakav linč on poziva u tom trenutku na sve neistomišljenike koji su bili taj dan u protestu. I da li su naši životi ugroženi zbog toga? Umesto izvinjenja i pitanja, oni tako zamišljaju demokratiju. Zamislite ako mene i moje saborce iz 1 od 5 miliona svakodnevno već prate, a mene su tada tukli pred očima kamera na sred skupa. Kako bi to izgledalo noću, negde u nekom mraku ili negde u blizini naših kuća u trenutku kada nema nikog na ulicama? Da li mi treba zbog tebe, predsjedniče, zbog tebe, Vesiću i svih tih tabloida da se plašimo za našu bezbednost? Da li ćemo na kraju završiti kao Oliver Ivanović posle torture i posle satanizacije koja je bila na jednom od tvojih televizija, Aleksandre Vučiću? Našu bezbednost su ugrozili Vučić i Vesić. I na tome treba da ostane i vas ćemo smatrati odgovorne ako vam se nešto desi. Sa takvim ljudima nemoguće je normalno razgovarati. Oni mrze deo svog naroda. Oni nas dele i oni svojom politikom iz Srbije proteruju našu generaciju. Koja misli da ostane ovde. Koja misli da ako ostane ovde će biti samo vreća za udaranje. Zato je najvećim delom i jednim delom odlazi.
ja neću da idem odavde, ovo je moja zemlja. Ja ću ovde da ostavim da se borim do kraja. Jer ja želim da živim ovde, želim na kraju da zasnujem porodicu i verujem da može nešto da se promeni. Ja verujem da perspektiva naše zemlje u budućnosti može biti bolja. I ja verujem da svako od nas koji ima želju da zasnuje porodicu ovde i živi slobodno i radi bez da ih neko maltretira i unižava, može normalno da živi u ovoj zemlji. I ja verujem da zajedno možemo to da promenimo i da će do te promene vrlo brzo doći ako samo zajedno budemo radili. Sada će moji prijatelji urednicima RTS-a i zaposlenim u RTS-u uručiti CD na kome se nalaze snimci onoga što se desilo ispred predsedništva. Pošto na RTS-u nismo mogli da vidimo drugo mišljenje, već smo mi mogli da vidimo samo još jedan monolog Aleksandra Vučića, a nas niko nije pozvao unutra da kažemo svoje mišljenje i da ispričamo šta se stvarno tamo desilo i da se pokažu snimci kako su mlade ljude i narod tukli pripadnici vojske prvi put posle 9. marta. Jer to slika Vučiću. Čoveka koji šalje mir na mirne demonstrante vojske. Šta će se dešavati u budućnosti? Da li će tenkovi izaći na ulicu? Ovo je nešto za RTS, nešto što je prećutao, ne znamo zašto je prećutao i nadamo se. Tačnije, znamo da u RTS-u ima ljudi koji će na kraju uzeti ovo i pozabaviti se ovime i na jedan realan i objektivan način ispričati šta se stvarno desilo ispred RTS-a. Ako ne danas, onda sutra, kad ovo bude stvarno bila narodna televizija, a ne PR služba Srpske napredne stranke. Koristim ovu priliku da vas pozovem sve na protest u subotu ispred Terazijske česme od 19 časa. Hvala. Samo sačekajte da uđemo. Naravno. Ima neko pitanje? Ima neko pitanje? Sačekajte da ti stignemo. Nema pitanje. Čekaj malo. Kasniš opet. Ovo ti je drugi. Nije rekao mi... Kakav mangup je ovaj Majo. Dobro, snimali smo. Hoće s nam onu tužbu da slikamo. Aha.
Aha. Edo, daj mi onaj stativ tu s leve strane kad uđeš. Unutra, unutra. E, daćeš nam to posle kad završi, samo malo da mi donesi stativ ovaj kolega. Daj mi Edo, majko ti vamo. E, hvala za to. Možete slikati pravilnik u kojem su, koje gdje su zlopotrebene pripadnici. Samo drži mi jedan malo okrenuti prema nama. Tako. Nešto. Druga strana. Druga strana. Nema druge strane, ovo je Česre. Aha, ja se izvinjam. Da, daj drugu ovu. Tako je. A, ti Thank you.